d'un poulet. Oh oui, d'un poulet. Nenad će reći, ja ću ga sačekati. Ajde. Ti me sačekaj. Do gledanja naredne sedmice, kada će tema biti reforma državne uprave u našim društvima. Doviđenja. Tri. Sljedeće sedmice čekamo vas sa temom o reformi državne uprave. Do gledanja. Treća sreća, kažu. Da. Četiri, pet, šest. Gledali... Dobro. Klapa. Do gledanja. Doviđenja. Kakva je? Kolika je? Zašto je? A iznad svega, može li biti bolje? Molim. Ok, u redu. Evo sad ćemo. Kakva je? Kolika je? To je jako teško pitanje. Izvinjam se. Gledajte nas ponovo 2014. Doviđenja.